Brat, to ti, brat. Onda ispada da me ne poštuješ. Znači, ako... Mogao si to lepo dobro, da kažeš. Dobro, ako hoćeš tako, onda ćemo drugačije. Ja ti je sad ne lepo mogao kažem. Si lepo da kažeš. Ne mogu lepo ti kažem tebe, zato što to mrzim najviše na svetu. Da mi neko rovari da mi uzima bez mog pitanja. Znači, nije problem ni za što. Odeću, hranu, bilo šta daću. Samo me pitanje. Dobro, u redu. Pošto okay, mi ona da ulje, ja sam se osetio slobodnim da uzmem malo ulje i da vratim. Ja ulje, ne možda uzmeš bez pitanja. Da, dobro, nisam znao da vam nervira toliko. Nemoj sad da pričaš sam od gudme tako nešto. Pa dobro, malo je scenski ono. Nije scenski, brate, imaš, iskulirao sam se kako sam se iznervirao. Ajde, dobro. Gde si, Majo? Zdravo. Haj. Što ti nisi bila na žurci? Ja sam kao nisam cijelo večer. Malo jako. Ja sam bio sa ovim zapušenim ušima cijelo. I ti si išao i pričao si, ja sam sedala tamo, ti si mi rekao, jo, ja sam se provodim se top. Ogludilo si mi neku priču. Sena. Imao sam zadatak neki sinoć. Od koga? Pa sad ne mogu da pričam o tome, ja sam bio na zadatku. Joj, ono što mi je bilo najče. Kad sam sedala, kad si... Mislim, a jesi primetila neprirodno ponašanje? Da, bre. Šta? Primetila sam kada si došao, kao... on je ovako stajao.